Tata, prolazio sam kroz tavan i našao sam ovu gitaru. Da li ti treba? Ne, radi sa njom što god želiš. Hvala ti. Dakle, za početak, držite gitaru udobno. Pravilan položaj ruku je ključ. Kvalitet vašeg sviranja gitare zavisit će od ovih stvari. Ako zvuk nije čist, opustite prste i dajte im vremena da se odmore. Nakon toga nastavite pritiskate dok pokušavate da stisnete žice. Tako da vaši pokreti ne moraju biti veoma brzi. Jebote. Drugi, prvi prag, treći, drugi prag. Klupove gitare ne mogu ni pravilno da prikažu kako se svira. Daj mi pauzu. Šta je sa tim drdanjem? Ti si Ušao si bez kucanja. Imali smo dogovor. Sutra ja dobijam muzička prava. Prokletstvo! Grozno kucanje. Sada moram ponovo da slušam tvoju pop muziku. Jebote pop. Mogu li ja da probam? Samo izvoli. Treba mi malo smeha. Ne sediš kako treba. A i prsti ti nisu dovoljno dugi da sviraš na takvoj gitari. Isuse Hriste, ove žice su tako zategnute. To nije ništa. Samo čekaj dok ne počneš da krvariš i kukaš. Gledao sam video gde lik drži žicu otprilike ovako. Moraš da pritisneš žice izuzetno jako da bi zvučalo ideal. A sa drugom rukom je uradio nešto kao čanga čak čak čanga čak čak čanga čak. Kao da ti možeš da naučiš takav ritam. Čoveče, ovo mu je ništava prsta. Što mi je tvoje gitare. Ako nastavim ovako, neću moći pravilno da držim miš. Možeš li da mi pomogneš? Trebaš da razumeš da nemaš nikakav muzički talent i da nećeš biti sljedeći Jimi Hendrix ili Kirk. Vatam, pa možeš li me naučiti da sviram gitaru ili ne? Da mogu. Kad? Za 10 minuta u mojoj kancelariji. Odlično. Lekcija počinje za 3, 2, 1. Dakle, gitara je muzički instrument koji sastoji od tela, Pragova, vrata, koblici, čivija. Upoznat sam sa teorijom. Hajde da preskočimo ovaj deo lekcije. U redu onda. Počet ćemo tako što ćemo tu stvar koju nazvaš gitarom staviti negdje sa strane. I sada uzmi gitaru. Jedno od tvojih? Gibson. Obično nam ne dozvoljavaš ni da pogledamo u njihovom pravcu. Danas je poseban dan. Danas shvataš koliko si netalentovan kao muzičar. Ispravi se da ti bude udobno i stavi drugu ruku na žice. Sedi pravo. Možeš da sediš pravo ili ne? Ja sedim pravo! Zašto nisi ništa rekao? Hajde da krenemo onda. U redu, sviraj E. Šta je E? To je nota. A kako da odsviram tu notu? Gde se nalazi? Tipični D. Ne zna čak ni osnovnu notu. To je ova ovde. Kako se ona svira na gitari? Na praznoj žici. Bilo prvoj ili šestoj. Ok. Stavi palac na zadnju stranu vrata i savi kaži prst ovako. Tako da ne zakači susedne žice i pritisni prvu žicu na prvom pragu. Ovako. I onda je okini. Zvuk treba da bude čist. Zvuk nije čist. Zvuk nije čist. Ti, kačeš susedne žice. Zvuk uopšte nije čist. Nije čist. Da li imaš ikakvog talenta uopšte? Žao mi je zbog toga. Profesionalni sabat. Okini ponovo? Pa, bit će dobro za prvi put. Sada nešto drugačije. Počni tako što ćeš postaviti 4 prsta preko 4 praga. Nakon toga, pusti i pritiskaj žice redom duž vrata. Zvuk treba da bude čist na svakom pragu. Za ovo će mi trebati večnost. I gde je žurba, Di? Kako bi bilo da dobijem čist zvuk bez celog tog rada prstiju? Nije moguće. Ako želiš da sviraš gitaru, Samo želim da mogu da uzmem gitaru, izađem napolje i pokažeš svima da si niko i ništa od gitariste, sramotići sebe i sramotići mene. Samo želim da naučim da sviram par pesama. Samo u jednoj lekciji nije moguće. Nekako je upalio Heavy-u isprve dok je svirao Scream.
To je zato što je on čitav svet talenata ispred tebe. Što se tiče muzike. Ono što bi Heavy mogao da pohvata u jednoj lekciji, tebi bi trebali meseci. I to ne bez ikakvih velikih poteškoća. Pokušao sam da te upozorim da nemaš nikakav muzički talent. Da, ne moraš to da govoriš 2 puta. Shvatam da sam netalentovan. Di, moguće da sam malo previše grub. Izvini, nemoj se ljutiti na mene. Nisam ljut na tebe. Hej, šta ima ljudi? Hej, hajde da igramo nešto. Ja biram damage dealera. Da, Pogledajte ovo, ljudi. Danas je bio prvi put u životu da sam uzeo gitaru u ruke. Izgleda tako prokleto lako. Kažu da moraš da proučavaš ritam. Sranje. Ja kažem samo sviraj onako kako čuješ. Zar ne, Di? On je drndao tu gitaru ceo dan. Ja mogu da odsviram Scream. Nakon samo par minuta. Onda Di mora da kida kao Eddie Van Halen.